čvrsto kažem da je to tako, onda je to tako. Nekonstantno da mi govori, ne kažem da nije direktno da ja lažem, ali ja znam kakav on odgovor. Meni da, ne vjerujem mi apsolutno ništa. Kaj više nisam normalna, počem se da se smijem. Ja sam poludala po tome, ja sam prsla skroz. Sad mi je ovo... Ok, ja u radi odem i... Ona kaže, neće to biti. Ja, e, to je taj dio, taj dio je... Zato što shvatim sve, razumiješ, sve mi je jasno, zato mi je smiješno. Taj dio da, taj dio je neće, sad ću baš... Nekim se... Ne, ja ti kažem generalno. Dok sam proučila ove reality, viš kad sve znaš na pamet, i da više nije ni zanimljivo. Kad sve znam. Sad treba da se vratim na zvuk. Kad nismo mogli da je dignemo iz kreveta, ni ja, ni Mićo. Kad je spavala do 4, je o tome treba da pričam? Sljedeće godine treba budem produkciji, ja. Priča, evo mi što treba, pa ne znam. Verujem. Ne interesuje. Samo da ti kažem, Milane, taj dio tu, kad je taj dio u pitanju, da, ja hoću da se skloni, mora onda namjerno neće da se skloni, da se ja ne bi ovaj, kako se zove, da ja ne bi napravio svađu ili glupost, neću, znaš. Dalje, u vezu. Evo, Mina je rekla da se skloni, ima još vremena. Opušteno, ne sumnjam ja u to, u te mini ligrice, to su njene korice, sitne. Da, evo, ti, za trenutak, deluješ i kada sve to kažeš, sve su ti tvoji rekli i poslušaš i ispade da si tako od redukcija, nekako da su rade. Ispade, izvoliš se, ljudi kad ona dođe u tebe i prekiti da će ovo i ono uraditi, je onda... Nije, ne bojim se, Milane, ja odem tamo, sklonim se da ne napravim problem, da se ne svađam, da ne idem iz problema u problem, pošto već napravimo od naše rasprave iz problema u problem, od sitnice idemo na sve krupnije i krupnije i na sve krupnije i krupnije svađe. I na sve krupnije i krupnije riječi. I onda ja to popuknem ponekad, bojim se da ne napravim neku glupost, da nekog ne povrijedim, ne znam ja što da ne napravim, najmanje razmišlja da povrijedim nju, ja razmišljam o tome da ću nju povrijediti, ali da ću joj svašta reći, da ću krenut da lupam, da ludujem ako uvati onaj moment kad poludim. Onda je bolje da se sklonim, da pobjegnem, ali znaš, ja pobjegnem tako, odem u radio, pobjegnem i ona onda dođe u radio i ja joj kažem, ok, raspravljamo svi oko neke stvari, ok, sad je dosta, kad je taj dio u pitanju, idi sad, pusti me, sklonio sam se da ne bi napravio neku glupost, razumiješ? E ona, e sad baš neću. Kad je taj dio u pitanju, da, tako jeste. Tu ona baš neće se kloniti, nego dođe baš, sjedne onako na mene. Sjedi mi onako, postovazni, sjedi na mene, ono namjer dođe da me dane. Isprovocira me, zobrazno, nije bitno, ajde. Nema veze, isprovocira. Ali opet mi ne izazove neku glupost, nego samo napravi, samo se nastvori još veća svađa neko što jeste. Ali primeti se mentore da ti više nije stalo da mi se nije. Kome? Tebi da će. Pa nije da mi nije stalo. Nije da mi nije stalo, samo vidi malo mi je glupo Milane, znaš što mi je glupo? Zato što ja nisam, ne sam ja sad. Ne znam na što ja njoj liči, to bi ja nju pitao. Ona me ubija nekim stvarima tipa to neustajanje, to što mi priča da, da nema volje, da nema želje za sređivanjem, da izgubila više volju za svim i svačim. Meni samo nije jasno kako to u jednoj ljubavi. Ja znam da mi je svašta. Evo ona kaže da je ovo više rad nego ljubav. Da, rad je zbog tebe, naravno, da je rad zbog tebe. Da si savršena, vjerovatno ne bi bilo ratova. E samo da ti kad si bezobrazna. Ne, ne, treba da si časna i poštena, okej. Samo da kažem jednu stvar, Milane. A i treba da ispravno radiš neke stvari, da ne bi bilo. Okej, ja psujem nju, vidi ona meni svašta kaže. I ja njoj sve i svašta kažem. Milane, mi se vratimo na isto, opet smo zajedno, ne znam što bi rekao, evo, to se non stop nama dešava, samo, ja smatram da ako nema veze bez obzira na sve, evo, i ona meni svašta kaže, i ja njoj, pa ja i opet imam volju za ustajanjem, za funkcionisanjem, za, ne znam ja, za životom imam volje. Ali nije isto, jer ona isto ne voli. Mene i mi je voli isto i mi je nikad voljela, drugačije je, znači ono prethodno pitanje koje je stiglo vezano za prethodni odnos je potpuno ispravno kogod da ga je postavio, znači, samo što nisam ja to napravio, ljudi, nisam ja htio da napravim to od nje. Ona je to samo od sebe napravila, jer je ona tako osjećala i željela da bude tako.
Zašto ja? Zašto ja? Kako tu bijem neku volju za sređivanje? Čime to? Ne, to može da bude njeno nezadovoljstvo nečim. I to je to. Ima da tebi da odgovara i kada se opuče ovako i onako. Kako je živi? Da ti misliš što ono oblači za nekog drugog da se sređuje? Ne, kad sam ja to rekao? Pa ranije. Da se sređuje za nekog drugog? U toku emisije? Ili u toku dana? Ne, to sam ja za jednu određenu kombinaciju prebacivao njoj koja je bila u crnom od glave do pete, znaš. To se ponovilo 2-3 puta u mjesecu. To kad se ona oblačila u toj crnoj kombinaciji, onda sam ja njoj na konto toga nešto prebacivao bio. Ne, na konto onoga. Evo što se mene tiče, djevojka neka, ja bi volio da ona prije mene svako jutro ustane, da me probudi. Pošto ja sam iskažnjavan, da me ne bi kažnjavali više, da mi na moja ljubav ustane ujutro, da me probudi rano, da mi kaže ljubavi, a ne ja nju da budim, da nju ne bi kažnjavali. Nego da ona mene budi. I da se ona sređuje, evo i da se sređuje, nek se sređuje po cijeli dane, ako će to da ispunjava, nek se sređuje. Pa to je normalno, ali ti govorim, zašto? Čime ja doprinosim da se ne sređuje? U redu, svađama, ali dobro. Depresija. To je vid depresije. Vaš odnos generalno dovodi do cilja da mi se ne može svoje probleme da rešim. Majo, ne mešaj se. Ima se svim, odakle meni bolje je lada da nastavi maskaru noć ako... Ne se čudiš kad tebe je neko poklopi. Ne, to je moja stvar. Mene komentariš. To je vaša stvar. Ti treba da dobro. Okej, pa... Jer ovo treba da se pojavi tome da se ovo osjeća lepo. Ali ona meni treba isto tako da radi, da ustane prije četiri, da se ja njime posvađam s njom. Tri put bez obraza, tri put u ocenu, četiri put neće biti učinu. Budi ti taj slušić. Ma, ko je, brate, kogod ja ga vučem, a on tu ti znaš da ja nisam uzurašao. Pa to vam je, što smo dizali ja i Miću zajedno s vama. Ne, ne dižeš, kada ona kaže, kad ti ocire, kad bude bez obraza, kada kaže Dobović, ti prečudi. Tri puta prečudi, slušaj, to je četiri. Ona ti kaže da ti procira, tri puta prečuti, četvrti put neće biti. Ako bude četvrti put, kaže, tri puta ti prečuti, uvrš u čučku maske, nisu važi za nju. Okej, Milane, evo ja ću sad dati jedan prije. A ko će Nutella vino koja se jede Nutella? A zatišimo se unazad nekoliko mjeseci. Evo tri mjeseca, pošto je sutra za... Njek ti da sam odgovor, zbog čega misli da mene niko nije mogo da dini iz kreveta? Pa znam. Zbog ona što je palo depresiju. Zbog čega? Ne. To ona najbolje zna. Ona je rekli mi, mi ne znam čega. Ona najbolje, samo jednu stvar, Milane! Ja nisam mogu da ti pevam ovdje. Ali ne može ti ništa. Dobro, pa ne, ali nećeš da si pričati. Smiješ da si. A ti si bezobrazan. Okej, nisam, pusti me da kažem. Ona, ti sad mene forciraš da kažem, ja ne. Mogu ja da pričam šta hoću, Milane. Istina je jedno. To ona najbolje zna, a Mina je poznata kao neko ko priča istinu. To je to, hvala. Mina, ko si bila u depresiji? Pa bila je pre u depresiji, prvi, kad sam bio, bili smo prvo u vezu, ušli smo prvi. Od sad je ono govorio, od sad se on zove Mina, ja ću biti vezu. A mi se kao na gaju. Nije problem. Prvih mjesec, ma mi smo bili, ja kad sam bio najsavršeniji. Milane, izvini, ja kad sam bio najsavršeniji prema njoj, bila je u depresiji. Niste mi odgovorio na pitanje, tri dana je bila u depresiji. Kaže da ti treba da kažeš. Ne, to je bilo Milane u početku. Dva mjeseca si bila u depresiji, kako kažeš. Pa radi koga? Radi koga te pitam ja, zbog čega? Zbog čega? Pa možda je bilo. Halo! Milane, ne interesuje me da se bavim ti. Ja ti samo pitan. Evo, bavim se već dva, dvije mjesece se bavim. Oči, ali. Milane! Evo, ja sam pitan. Bunjač. Evo, da viš kad ja dođem sa tekstijoči. A, koja je ova? Dobro, bar neko ima. Milane, sviš, ne se moj ti kažem. Dva mjeseca. Ja, mi smo bili s vama. Mi smo mogli da je vratili u život. Ona, kad sam ja najbolji bio prema njoj, isto se ovako ponašao pre ljudi. Još 7 dana. Stara prije kad je obrazlagala ovaj i prijetno da da nije bilo riječanja, da što svaka čast je svaki stvari. Ne da nema signala. Ali njena volja, ja je posebno ona koja je njena volja za životom je bila drugačija. Pa malo ona da se strči sa livadi, ja ću da što. Jednako je poličila, možda je neko nije psovao, ali ona to
niko ne zna, ne ljudi, ne mu telefon, ne ništa. Čutim samo za sobom. Jedan brošupu u paradaju, u rajma, i da se maznim s njom do ona točkara i... Nije isto boljelo, boljelo je mnogo više paš mašta nego ovo. Tom. Pa je opet se nadala bolje i ustajala i imala bolje. To je jedin, to mislim da je bilo čeo. A sad kao? Mina će, Mina nikad u životu odgovor, ja ne pričam ništa. Samo Dini. Znači ja kad izađem tebe neće biti. Miško. Ja sam njemu nekako. Ne, meni je lakše da ja ostanem u krevetu da napravim glupost. Da on meni ne bi trebao biti. No žutko. Kad se to sve završi, što bolje. Ok, da, upravo je. I ja idem na more. Pa dobro, i to nam može se uzeti. Odim Ninu i... Ove godine je Aleksandra molila tebe za seks. A ove godine ti moliš. Ipak je karma kučka. A nije me molio, ja sam rekao što, ja sam pričao to stvarno, baš da ono što je bilo prošlo pitanje. Nisam ni ti ja molim, niti svi čak, samo da mi to nedostaje, razumem ja. Zašto? Mi su ovdje suzbijeni i slično. Imali smo mi da smišljamo da se kupom, naravno, samo sada ja sam njoj. Rekao da mi to nedostaje, ali da molim ne. Istina je ruža. Pa narod da ne voli, nego je to samo... Ovo je jako... Šta je da si čula? Sutra nastavljamo trenirom. Bravo. Pa da, nisam trenirala. Ako možeš, možeš da podizdržiš. Znači, meni je trebalo pa dana da dovinu kondiciju. Pa ajde probam, ako mi bude teško da ustanem na pola, pa drugi dan malo pojačam. Samo da se dignem, ja sam isto u depresiji. Ja se samo govorim da sam... Ali treba se zainaditi životu, ne vredi drugo. Moram, če gledam, od ovog nema ništa. Šta, ko će mene sutra pita? Si dobro, je li nešto da mi se ovo pogorša? Če neko da briga mi? To je ono o čemu ja pričam, sve vreme. Sve vreme radišem o tome ali za stolom i samo si me ako ne želiš. Ne. Svi misle na sebe, misli ću ja na sebe i to je to. Ja vidiš tako sam se ja osjećala kad si u pitanju. Da si ti samo mislila na sebe, misli na nas. Tako je, tako je se ponašao. Pa jes, samo da znaš da nisam došla da se svetim, nego da se borim za sebe. Samo nemoj da pređu greške za sebe. Ne treba ti to. Ne, neću više nikakva greška da pravim. Iskoristi ovo bilo još malo što ostalo. Ja sam, ja svoje mišljenje imam i tu se nikad ništa promeniti neće. Čekajte, ne čujem je, čujem. Ti si pogrešila, slagala si, ali ja ne mogu zaboraviti ni finale, ni mnoge stvari. Sljedeće pitanje za Draganu. Ti sam tu ispadaš, vratno zločno. Da li ti jedno priznao da je spao kod Milki u stanu, veće pred ulazom u stanu prilo se sa njom? Postoje dokazi za to, a i Silka je sama priznala. Opa! Šta bi? Nisam čula, šta? Kada je u stanu imali seks, postoje dokaz za to i ona je sama priznala. E, dogade. Haos u najel. Nisu bili u vezi. Kako je to? Pa dobro, evo, pošto imaju dokaze, nek si ti dokaze iznesu. Pa iz Ilha je izjavila. Ilha je potvrdila. Pa ja mogu da potvrdim. Pa i svoji prijatelji. Zilka potvrdila. Aladin. Oni su prijatelji se potvrđuju. Svi se javljaju, bliski i zvijeli. Kako prijatelji je. Bolje prijatelji nego familija. Luna. Izdaju i tako na isto. Luna. Da stignu. Bolje prijatelji nego familija. Ma beži. Moj brat se ograđuje od mene. Nema više gore. Odreće se preko novina. Dragana, da li su ti toliko bitne pare da posle onakvih jednovih uvreda pređeš preko svega? Kada ćeš shvatiti da on voli samo svoju ženu? Kao prvo i prvo, meni da su bitne pare, ja nisam morala da vozim ovdje reality,
nego bi ostali na polju i ne bi bilo potrebno ulazim ovdje u realiti. Baš iz tih razloga smo nisu bili potrebno para od njega, ja sam ušla ovdje jer sam onda mogla da budem tamo. Ne znamo kako se to parama se vrti, ja ne znam kako, da mi šta je o meni, ja ne znam šta, ali on meni nešto dao. Niti mi je kupio stan, niti mi plaća račune, niti mi je kupio auto, niti me financira, niti mi nešto plaća, niti mi nešto sponzoriše, vi šta već, kako se to kaže. Znači, nikakvu financijsku pomoć ja od njega nemam, niti sam tražila. I baš iz tih razloga i da je nekad, i da je želeo da mi nešto pomogne i da mi nešto da, ja sam ušla ovdje u reality, da bih ja sama zaradila. Znači, da sam ostala na polju, bilo bi da bih da sam ja to nešto prihvatila, sam htjela, ja nisam. Ušla sam ovdje i na njegovu ponudu da ne ulazim, pa bio predlog da ne ulazim, nisam želela, danas, sutra, jednom sam imala tako nešto, pa mi to možda izašlo na nos. Iz tih razloga da li bi o tome i nekad rekao ili mi ne bi nekada rekao, ja nisam žela da bilo što od toga.